Demokratska stranka Srbije poslednjih nekoliko dana prikuplja potpise za peticiju kojom traži da se zaustavi progon njihovog predsednika Vojislava Koštunice. Kako napreduje peticija, u studiju Veka radija objasniće potpredsednik Demokratske stranke Srbije Miroslav Petković, inače narodni poslanik. Dobar dan, dobro nam došli u stranačku magistralu Veka radija. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Zbog čega smatrate da neko progoni Vojislava Koštunicu? Zbog toga što treba da se odazove pozivu i svedoči na sudu? Pa na sceni je, nažalost, jedan politički i medijski progon. Mislim da je to sramotno što se radi, da se pozivi bilo kome, bez obzira da li je to lider jedne političke stranke ili neko drugi, upućuju preko medija, da mi u novinama saznemo da će tužilac Radisavljević pozvati gospodina Koštunicu da bude svedok u nekom procesu uvezano za političku pozadinu ubistva Zorana Đinđića. Gospodin Koštunica je jasno izneo svoj stav i stav Demokratske stranke Srbije da ni Voja Koštunica ni DSS apsolutno nikakve veze nemaju sa stravičnim zločinom koji se dogodio 2003. godine. Jednostavno smatramo da je to jedna bestidna kampanja u koju se uključilo tužilaštvo kao organ, kao instrument u rukama vlasti, u političkom obračunu sa političkim neistomišljenicima i pojedini mediji koji očigledno da su za sebe preuzeli ulogu sudije i misle da u svojim informativnim ili specijalnim emisijama mogu da presuđuju bez odluke suda. Da podsjetim i vas... Dakle, da je poziv stigao na adresu predsjednika stranke pre nego što je to obznanjeno u medijima, misle da bi to bilo sve u redu. Poziv još uvek nije stigao. Znači, poziv u tužilaštvo još uvek nije stigao. Ali da je stigao pre nego što je obznanjeno, će uopšte biti pozvan? To ne bi bilo sumnjivo. Ne na ovaj način, znate kako, mislim da je prošlo to vreme kada se sudilo po novinama i po nekim televizijama, a da institucije ove zemlje i nadležni organi trebalo bi da rade svoj posao onako kako se to radi u skladu sa zakonom i pozitivnim propisima ove zemlje. Prema tome mi smo reagovali, mislimo, na jedan primeren način i to desetine hiljada građana koje potpisuju ovu peticiju potvrđuju svakoga dana i putem interneta i putem prisustva u stranačkim prostorijama širom Srbije i na trgovima i ulicama gde se ti potpisi prikupljaju. Evo danas je recimo akcija u Kragujevcu i bit će i Vojislav Koštunica danas prisutan na štandu u Kragujevcu. Čija je ideja da se prikuplje potpise? To je odluka predsjedništva Demokratske stranke Srbije i zajedno sa našim izvršnim odborom da krenemo u tu akciju koja se sprovodi već nekih desetak dana. Da li je motiv stvarno osjećaj progona ili možda prilika da, pošto je to jedina interesantna tačka sa DSS-om u ovom trenutku u javnosti, da se što više u javnosti priča o tome kako bi se pojačao rejting partije? Dobro, naravno da to nije jedina interesantna tačka. Mi smo prikupljali potpise i za obustavu prodaje Telekoma. I to je očigledno dalo određene rezultate. Očigledno je Telekom neće biti protiv, ne zbog vaše peticije. Ali smo mi prvi otvorili tu priču i pokrenuli to pitanje da javnosti skrenemo pažnju koliko je to opasno ukoliko se dogodi. A sad što država... Ali vi niste znali da neće biti dovoljno dobrih ponuda. To jest da... Naravno, pa to mi ne možemo, to ne možemo da znamo mi unapred ko će konkurisati, ko će dati određenu ponudu. Mi smo samo hteli da sačuvamo jedno javno preduzeće koje zaista donosi dobiti, koje je u ovom trenutku profitabilno, koje je ulagalo i u Republiku Srpsku i u Crnu Goru i mislim da je to resurs koji moramo zadržati po svaku cenu. I normalno da politička stranka po svim pitanjima ima određeno mišljenje i određeni stav. Mi smo zauzeli stav da pokušamo da to stopiramo. Naravno, nećemo mi reći, mi smo sad ti koji smo zaslužni zato što Austrijanci nisu dali 1.400.000.000 eura koliko je vlada zamislila da treba da bi sa tim parama pokrila neke rupe u budžetu. Ali mislite da je ta ponuda iz javnog poziva o prodaji dobro koncipirana bila, imajući u vidu sumu koja je tražena i imajući u vidu sada činjenicu da niko nije mogao toliko da ponudi? Pa ja ne ulazim u to zašto je vlada izašla u medije. Pa imali ste svoje ekonomske procene koliko Telekom stvarno vredi? Pa znatno više. Znatno više svakako, jer obzirom koliko je uloženo, kažem, i u Telekom Republike Srpske i onim delom u Crnoj Gori, mislimo da je to bila nepristojna i ponuda od same vlade za 1.400.000.000 evra, a ova ponuda od strane austrijskog Telekoma, onda to je već sve govori sam po sebi za 950 miliona. Sada je produžen neki rok 15 dana da se dopuni ta ponuda, da se urede ti neki papir, jer koliko sam saznao i dokumentacija nije valjana, ali ja se bojim da ne uđe vlada Srbije sada u pregovore sa Austrijancima i da pristane i na ovu cenu uz neko obrazloženje javnosti da će u međuvremenu doći do poboljšanja ponude, do većeg izdvajanja za investicije ili za zaposlene. Kažem, da se vratimo na vaše pitanje, nije to jedina tačka oko koje je Demokratska stranka Srbije prepoznala mogućnost da izađe na ulici i da učvrsti svoje biračko telo i da to bude kampanja. To je još niz drugih aktivnosti, ali jednostavno ovo se dogodilo i zaista doživljavamo ovo kao progon DSS-a.
Činjenica je da se razlikujemo od ostalih političkih stranaka i ja sam uvek spreman da kažem da se i u parlamentu ponašamo kao jedina opoziciona stranka, što jasno izražavamo svojim stavom prilikom glasanja o svakom zakonu, o svakom pitanju, o rezoluciji, o ne znam, deklaracijama ili nekim drugim stvarima. Nama se nikad nije desilo da napustimo salu i izađemo zato što nećemo da glasamo za ili protiv određenog zakonskog predloga. Znači, ukoliko je nešto dobro, uvek smo spremni da to podržimo, ukoliko je nešto loše, naravno da ćemo glasati protiv toga. To se odnosi i na rekonstrukciju vlade i na niz nekih stvari koje su se dešavale u prethodnom periodu, tako da zaista mi osjećamo da, neću da kažem da smo sami protiv svih, mi smo jednostavno naspram njih i ostale opozicione stranke, ne vidim veliku razliku između politike koju oni predlažu i koju bi vodili kada bi došli na vlast u odnosu na stranke vladajuće koalicije. Mi jednostavno imamo malo drugačije mišljenje o tim pitanjima i možda zbog toga nekome smeta Demokratska stranka Srbije, mislim pre svega na odnos sa Evropskom unijom i Kosovom i Metohijom. Da se ipak vratimo na peticiju. Šta da mislite da ćete postići time što i dalje sakupljate potpise, recimo, za ovu aktualnu? Pa postići ćemo pre svega to da normalni, čestiti i pristojni ljudi svojim glasom, svojim potpisom podrže Vojislava Koštunicu i Demokratsku stranku Srbije, ne samo njih, već opet jednu pristojnu i normalnu Srbiju, jer mi ovim ne branimo ni Voju Koštunicu, ni svoju stranku, nego upravo građane Srbije od bilo kog pritiska, progona, oduzimanja prava na izražavanje sopstvenog mišljenja i drugačijeg stava, i mislimo da je upravo to najveća vrednost kada pogledate listu uglednih ljudi, akademika, profesora, kulturnih radnika koji su to potpisali. Ja sam prosto ponosan što sam član Demokratske stranke Srbije, što su ti ljudi to prepoznali i zaista svojim imenom i prezimenom stoje iza toga. Ugledni ljudi mogu da potpišu i zvanično pismo pa da se vidi šta je ono što oni saopštavaju. Kada prikupljate potpise za peticiju, uglavnom je prva pomisao da hoćete da izdejstvujete nešto u skladu sa zakonom, to jest da nekome predate te potpise i nešto tražite. Da li će ta peticija, dakle, biti nekome predata? Pa verovatno će biti, o tome ćemo doneti odluku. Postoji više mogućnosti šta ćemo uraditi sa tom peticijom, znači da li će to biti Ministarstvo pravde ili neki drugi nadležni organi, ali jednostavno to toliko, da kažem, dobro ide i ljudi se odazivaju pozivu da potpišu, tako da smo mi evo produžili za još nekoliko dana ovu akciju. Ona će trajati, znači nije doneta odluka da se prekine sa prikupljanjem potpisa. Kada se završi ta akcija, naravno da će mediji biti obavešteni šta ćemo uraditi sa tim potpisom. Pa ja ne znam, zaista praktično se pravi sedmično presek, znači 35.000 je bilo pre 3-4 dana potpisa, znači na papiru, onako na obrascima, plus ovaj elektronskim putem između 500 i 600 potpisa svakog dana dolazi, jer na internetu, na zvaničnom sajtu Demokratske stranke Srbije može se svako potpisati, tako da ja mislim da taj broj već prešao i 50.000, ali kažem još jednom, ljudi koji se bave time i u infoslužbi i u našoj centrali mogu uvek da iznesu taj podatak. Dakle, još uvek nema zvaničnog stava šta će biti urađeno s potpisima, to opet zvuči kao da prebrojavate potencijalne sigurne glasove. Pa zašto bi to bili potencijalni sigurni glasovi? Mi tom prilikom nismo uzimali podatke iz ličnih karti kao što to rade neki drugi da bi mogli sutradan da te ljude pozivamo ili uključimo u neku kampanju. Mi jednostavno samo želimo da vidimo koliko ljudi zaista smatra da smo mi u pravu kada smo ovo pokrenuli. U zaglavlju te peticije jasno stoji zbog čega se ljudi tu potpisuju. Vi ste rekli mogu ugledni građani da potpišu bilo koju inicijativu, tako je, ali tu stoji jasno izrečeno da kriminalce treba tražiti među kriminalcima, a ne među ljudima koji su u Demokratskoj stranci Srbije. Postoje oni koji potpisuju kontrapeticiju, kako reagujete na njih? Reagujemo na njih tako što ih ignorišemo, jer smatramo da je to, u stvari iza cele te priče stoji po meni jedna politička stranka koja nije htjela da stavi svoj logo tu, nego su preko Facebooka organizovali neku grupu da bi pravili još jednu lakrdiju, pojavili su se jedan dan da bi to u medijima... Sumnjičite LDP? Po ne sumnjičim, nego imamo i nekih potvrda da je ta akcija upravo pod tim sloganom trebalo da bude akcija LDP-a, da su zadnji dan odustali, mislim u nedelju da su krenuli s tim u Beogradu. A što bi se LDP plaše da se potpiše? Pa ne znam, to je pitanje. LDP je jasno saopštio da ne vidi ništa sporno u tome što je Koštunica dobio poziv, to je Čedomir Jovanović javno rekao. Tako i mi jasno iznosimo da ne vidimo ništa sporno, da Čedomir Jovanović mora mnogo toga da objasni vezano za ubistvo Zorana Đinđića, od toga sa kim se družio, kod koga je odlazio u Šilerovu ulicu, kome je od osumnjičenih za taj zločin, koji su na kraju krajeva neki su ubijeni u akciji policije, dolazi u posjete, kome je dovodio decu, kome je čestitao rođendan i nosio rođendanske torte. Ali on kaže da već svjedočuje da nema problem sa tim.
Pa neka ponovo, ukoliko ga ponovo pozovu, neka iznese svoj stav. Ne kažem ja da treba ponovo. On je rekao šta je imao, ali neka nadležni organi odgovore na, odnosno daju svoj sud o tome što je on izrekao. Mi nemamo šta da kažemo, sem toga da DSS i Vojko Koštunica apsolutno nemaju ništa sa ubistvom Zorana Đinđića i tu je tačka. Ali kada, evo, recimo baš LDP kaže, ako nema ništa, nek to ode i ponovi u sudu ako dobije poziv. Ako dobije poziv, ne pravimo famu uopšte, Vojislav Koštunica nije dobio poziv od tužioca da ode kod njega i da ta iskaz, to smo pročitali u medijima. Ali mislite da se tužilac sad može predomisliti i uopšte ne poslati poziv posle ovakve... Pa ne radimo mi to. Pa, jel ova zemlja ima ovaj, određene institucije. Nažalost, pravosuđe nam je tako reformisano da se više ne zna šta se dešava u ovoj zemlji. Ministarka pravde koja se posvađala i sa sudijama, sa tužiocima, advokatima, građanima, Evropskom komisijom i dalje ostala da vodi resor pravosuđa, a bivši ministar pravde je postavljen za ministra poljoprivrede i trgovine, tako da to najbolje govori o stanju u srpskom pravosuđu, o stotinama ljudi koji nisu izabrani, a i dan danas primaju novčanu naknadu, odnosno neka primanje, ja ne mogu to da nazovem zaradom ili platom kada ljudi ne odlaze na posao. Čuli smo i File juče izneo u svom obraćenju Narodnoj skupštini da je najveći problem upravo ta reforma pravosuđa, tako da tužilaštvo neka radi svoj posao, mi se u to nećemo mešati, nikada nećemo, DSS nikada nikome nije dao mandat da radi od svojim ljudima, da radi nešto mimo zakona i da na bilo koji način usporava, otežava i onemogućava nadležne državne organe da to rade. Da li vi iskreno verujete da sudstvo i tužilaštvo imaju snage da otkriju još nešto novo u vezi sa pozadinom ubistva bivšeg premijera Zorana Đinđića? Iskreno bih voleo da se konačno ta priča do kraja razjasni, da svakom građaninu Srbije bude potpuno jasno šta se dogodilo. Mi nikakav interes nemamo bilo šta da skrivamo, već da se utvrdi prava istina. Mislim da 8 godina traje čitav taj postupak, razni procesi, različiti medijski napisi. Ja mislim svaki put kada se ponovo otvori ta priča u medijima da ljudi ponovo pucaju u pokojnog Zorana Đinđića, jednostavno DSS-u je u interesu da se sve činjenice razjasne i mi tu nećemo biti brana sigurno, ali izgleda da postoje neke druge stvari koje neko neće da objavi, pa se onda to prolongira i godinama traje. Predstavnici Kikindskog odbora Demokratske stranke Srbije, Milenko Jovanov, pre svega vodio je delegaciju na preskonferenciju prošle sedmice u Adu, a vama je žao što tamo niste bili. Pa ja sam vam to rekao pre emisije, nisam imao priliku da budem taj dan prisutan sa njima, mislim da je Demokratska stranka Srbije pravilno reagovala na čitavu tu lakrdiju koja se dogodila u Adi vezano za postavljanje. Dakle, policija je podnela prijavu protiv Blagoja Krajinovića, Branislava Ristivojevića i Milenka Jovanova. Pa dobro, oni su podneli prekršenu prijavu zbog prekrivanja spomenika čoveku kome je jasno kroz istoriju pokazano šta je radio i čime se bavio i jednostavno za nas je neprihvatljivo da jedan, bez obzira da li je pripadnik srpske nacionalnosti ili neke druge, koji činio takve zločine da mu se podiže spomenik, mi smo na to reagovali i nikakav problem naši funkcioneri nemaju da se odazovu kada budu dobili poziv od nadležnih organa i baš me zanima šta će se izroditi iz tog prekršajnog postupka, kako će sudija se ponašati. Ali vi znate da prijava nije podneta zbog toga što neko prekrio spomenik, nego zato što organizovao neprijavljeni skup. Mi smo tako dobili u saopštenju obrazloženje. Pa dobro, može dakle, se. Dakle, da nisu prekrili, takođe bi dobili prijavu zbog zvanične preskonferencije na javnom mestu koje nije bilo prijavljeno. Da je bilo prijavljeno kao i svaki drugi javni skup, ne je bilo prijave. Hajde da se malo lažemo da je to razlog zato što nije prijavljen skup, pa da, da su zbog toga dobili prekršajnu prijavu. Ozbiljni smo ljudi, ne hojte to da. Odgovorite, imali smo dovoljno preskonferencija na javnim mestima pa još nijednom nije podneta prekršena prijava. Pa zato vam i kažem, ozbiljni smo ljudi, nemojte da na taj način razgovaramo, znamo da to nije razlog zato što nije prijavljen skup, ali kažem još jednom, evo naši funkcioneri koji su bili taj dan u Adi će se rado odazvati i baš me zanima kako će izgledati ta odluka organa za prekršaj. Šta vi mislite da možete da postignete time što se protivite podizanju spomenika koji je već postavljen i predsjednik opštine rekao da nemaju nameru da ga pomeraju odande? Predsjednik opštine je to rekao, predsjednik Skupštine Vojvodine je bio u otvaranju tog spomenika, mi smo jasno izneli zbog čega smo ovako reagovali, smatramo da je to neprimereno, da je to bestidno da se spomenik zločincu postavlja u Adi
i na taj način smo odreagovali. Mislim da je to dovoljno sasvim da svakom bude jasno da se na taj način ne može ni graditi neki suživot u Adi i da se praktično na taj način vrši određena provokacija i mogu samo da se stvore određeni problemi. Postavili su taj spomenik, da su postavili to kod mene u Šumadi, verujte mi da bi mi izvodili neke građevinske radove na njemu, a ne bi ga prekrivali samo crnim platnom. Ali vi znate strukturu stanovništva u Adi? Znam. I pa ta lokalna vlast zastupa njihovo mišljenje? Pa da li to znači da se može podići spomenik bilo kome u ovoj zemlji, zavisnosti od strukture stanovništva koje tu živi? Mislim da to nije, da je to nedopustivo i da svaki zločin treba osuditi i jasno ukazati da nakon toliko godina koje su protekle od tih dešavanja se sada baš postavlja spomenik u Adi. A da li ste razgovarali sa nekim od funkcionera koji daju podršku takvoj vrsti izražavanja stava kao što je podizanje spomenika? Sa gospodinom Jovanovim naravno da sam razgovarao i znam da je čovjek bio tamo i kažem, apsolutno meni je žao što ja nisam mogao da prisustvujem, inače rado bih došao da učestvujem u neprijavljenom skupu i zbog toga i ja dobijem prekršajnu prijavu ako je to razlog zaista pravi. Ma recimo, na tu temu niste mislili da pokrećete peticiju i pokažete da je više onih koji se protive spomeniku možda? Nismo razmišljali o tome, mislim da smo jasno izneli svoj stav oko toga, reakcija je bila primerena i sada ćemo vidjeti kako će se ta stvar dalje odvijati. Pratite kako funkcioniše novi sastav vlade Srbije? Naravno, novi ljudi i nova energija. Da li položate neke nade da će biti promjene? Funkcionisom zemlje? Naravno da nemam nikakav optimizam u tom pogledu kada pravite rekonstrukciju nakon 3 godine da bi kupili još koji mjesec vlasti, onda to ne može se govoriti o ozbiljnoj rekonstrukciji. Gospodin Cvetković kao novi stari premijer je izneo redefinisani ekonomski program i u svom ekspozeu rekao da će zaustaviti nezaposlenost, ulagati u realni sektor, obezbediti stabilnost cena, smanjiti inflaciju. Skoro ista priča kao i pre 3 godine kada je iznosio svoj ekspoze u parlamentu. Predstavio je nove članove svog kabineta, potpredsjednika vlade gospodina Đelića koji je 4. put položio zakletvu pred Narodnom skupštinom, toliko o nekim novim ljudima. I dalje će gospodin Dulić kao ortoped voditi prostorno planiranje i sada je dobio i rudarstvo. Gimnazijalac će voditi kulturu i telekomunikacije zato što je u biografiji napisao da je državnik. Gospodin Cvetković je rekao, čuo sam da će Ćirić biti ministar, to govori najbolje o njemu koliko se on pita u svemu tome da rekonstruiše tu vladu i da dovede nove ljude. Rekao sam već malo pre šta se desilo sa Ministarstvom pravde. Ono što je li pohvalno možda to što se smanje broj ministarstava? Ja ću vas podsjetiti da 11. aprila, ukoliko se ne varam, ističe rok za novu sistematizaciju u vladi i vidjet ćemo koliko je vlada uštedela na državnim sekretarima, pomoćnicima i ostalim ljudima koji rade u državnoj administraciji, pa ćemo moći da pričamo da li je to konkretno ušteda. Mislim da se ovim samo uštedelo na kraćim telefonskim sjednicama vlade koje neće morati više da se okrenu 24 telefona, već samo 17. Dakle, ni jedan činovnik neće dobiti otkaz jer je smanjen zvanično broj ministarstava. Ne znamo da li će dobiti otkaz dok se ne vidi nova sistematizacija. Naravno da bi trebalo. O tome niko nije govorio do sada u javnosti. Niko nije rekao da će neki ljudi izgubiti posao. Pa nije niko govorio, ali ja ću ih pitati evo već 12. aprila kada istekne taj zakonski rok od 30 dana nakon usvajanja zakona da se određeni ljudi otpusti, da se smanji administracija. Jer jedan od razloga, podsjetit ću vas, jeste i bilo smanjenje administracije i ušteda na tom planu. Ja mislim da država više duguje za struju, vodu i komunalije nego što će biti ušteda nakon ove rekonstrukcije. Mi jedino što imamo konkretno jeste da sada je potpuno ogoljeno da postoje 3 ministarstva u vladi Republike Srbije, Ministarstvo demokratske stranke, Ministarstvo SPS-a i Ministarstvo G17+, jer je to spojeno i nespojivo. Čak smo imali priliku da čujemo i od zamjenika premijera, kaže pa ne ide baš da spojimo unutrašnje poslove sa infrastrukturom. Slažem se s tim, ali to ne znači da ministri iz SPS-a treba da drže i energetiku i infrastrukturu, zato što su to bili njihovi kadrovi. Ova vlada, odnosno rekonstruisana vlada, neće rešavati probleme građana, očigledno da je rešila probleme stranačkih funkcionera u njihovom kadrovskom namirivanju. I imamo situaciju, ajde ako shvatimo vladu kao politički organ, da je predsjednik vlade bez jedne stranačke funkcije, a da su potpredsjednici i ministri visoki stranački funkcioneri vladajućih stranaka u Srbiji. I također imamo situaciju da je gospodin Dinkić, koji je eto smenjen zbog stavova koji je izneo da premijer nema autoritet, da vlada ne radi dobro, poziva Borisa Tadića da svoje najbolje ljude stavi u vladu, a on se sklonio iz vlade i stavio verovatno boljeg od sebe, to je gospodin Ćirić. Ili možda najverniji saradnik? Pa ne znam, može se to i tako ceniti, ali ja samo kažem ono što je gospodin Dinkić izjavljivao, ako su to najbolji ljudi G17 i ovo najbolji ljudi iz Demokratske stranke, onda neka nam je svima Bogu pomoći do kraja mandata ove vlade.
Da li pratite najavljenu rekonstrukciju pokrajinske vlade? Pa malo sam nešto pratio, isto mislim da se smanjuje na nekih 13 sekretarijata, ali ista je priča. Ne ulazim sada u personalna rešenja, ali smatram da zaista nakon 3 godine ne može se govoriti o ozbiljnoj rekonstrukciji vlade i želji da se sad neki novi ljudi sa novom energijom uključe kako bi se sve to popravilo što nije moglo da se napravi u prethodne 3 godine. Mislim da je to još jedan korak ka kupovini vremena da ne bi došlo do vanrednih parlamentarnih izbora. Ako vlada ne radi dobro, ako ne vidite ključne promene u ekspozeu premijera Mirka Cvetkovića, šta je ono što bi DSS ponudio u ovom trenutku da je na vlasti? Pa ja ću vam reći da vlada, od kad je rekonstruisana, mi smo dobili u Narodnoj skupštini samo jedan zakonski predlog u međuvremenu. Znači, za 2 nedelje, eto, stiga toliko o mapi puta i ispunjavanju svih onih uslova koji do juna meseca treba da se ostvare, odnosno, barem u parlamentu zakona koji treba da se usvoje. Ako pođemo od toga da je, dakle, ekonomski problem države najveći, kako ste počeli? Naravno da jeste, i DSS je upravo u skupštinsku proceduru predala 21 zakonski predlog, od kojih, nažalost, ni jedan nismo imali prilike da vidimo na dnevnom redu i da bude stavljen, koji rešava direktno i konkretno određene probleme. Podsjetit ću vas još od 2008. godine i čuvenog zakona o osiguranju depozita koji smo predložili da bi sprečili upravo građane koji su nesigurni u banke, da šta će se desiti sa njihovim ulozima, da povlače ta sredstva. Kada smo predložili taj zakon, recimo, da se ta osigurana suma bude na 20.000 eura, onda su nas proglasili paničarima, ljudima koji ne znaju šta se dešava, da je kriza naša razvojna šansa, da će nas zaobići ili ne znam šta već. Da ali posle 15 ili 20 dana posle 15 ili 20 dana premijer je izašao i rekao da ovo je dobro rešenje, i ne 20 nego 50.000, ako bude trebalo 100.000. Umeđu vremenu je iz banaka građani su iz banaka u Srbiji povukli 800 miliona evra, znači u svoje slamarici, u svoje kuće. To se moglo sprečiti da je bilo dobre volje da se posluša predlog jedne opozicione stranke, u ovom slučaju Demokratske stranke Srbije. Na kraju mi smo i napravili ekonomski program razvoja Srbije do 2015. godine, uradili smo 21 lokalni program, posebno će se raditi program za Vojvodinu, za Novi Sad i za Beograd, gde smo iznali konkretne predloge i neka ponudili određena rešenja, i to smo dali premijeru, dostavili smo i vladi. Evo, ljudi, pogledajte o čemu se tu radi, imamo ideja neki kako nešto treba da se reši. Nismo naišli s druge strane na razumevanje i meni zaista to nije jasno. Nikome nije u interesu, odnosno Demokratskoj stranci Srbije svakako nije u interesu da stanje bude što gore, da bi mi rekli, mi smo sad pametni, lepi i sve znamo i mi ćemo ovu zemlju izvući iz krize nakon 6 meseci kada dođemo na vlast. Ova zemlja je u ozbiljnim problemima i mi treba da ih rešavamo onako kako smatramo da ponudimo najbolje rešenje. To smo izneli u svom ekonomskom programu i naravno čekamo priliku da taj ekonomski program i primenimo. Zbog toga su nam potrebni novi izbori i naravno mogućnost da svoj politički i ekonomski program sprovodimo. Najavljeno osnivanje Razvojne banke Srbije, da li to podržavate? Naravno, smatramo da je to je rešenje koje smo mi ponudili takođe pre godinu i po dana i mislimo da je to dobro rešenje i da će dati podsticaj svim granama u Srbiji da se razvije. Da li Razvojna banka Srbije treba da podstiče ne samo srpsku privredu, nego i privredu Republike Srpske? Zašto da ne? Mislim da tu postoje specijalne veze i naravno da treba... Pre 2 nedelje smo videli da je bila zadnjačka sednica vlade Republike Srpske i vlade Srbije. To baš nije bilo zastupljeno najbolje u medijima. Nismo sasvim sigurni kolika je ukupna suma koju će Srbija izdvojiti za ulaganje u Republici Srpskoj, pošto te sume raspačane. Zbog čega? Ne znam, žalost, kažem, ja sam pripadnik opozicione stranke, nisam imao priliku da prisustvujem toj sednici, zajedničkoj sednici dve vlade. Ono što sam video u medijima, to je jedino što je, mada u pravu ste, nije baš to ispraćeno onako kako bi trebalo po nama da bude. Postoji mogućnosti više vezano za Razvojnu banku. Ja znam da ova zemlja mora podizati i kredite i zaduživati se, ali ta sredstva koja se na taj način obezbede moraju biti uložene u konkretne stvari, konkretne projekte, pa možda čak jednim delom i u osnivački kapital te Razvojne banke. Mi smo imali do sada situaciju da se besomučno zadužujemo, da ne znamo kako ćemo vraćati te kredite, da 45 milijardi dinara ove godine će biti potrebno samo za vraćanje kamata na prispele dugove, da je od januara meseca do danas zadužena ova zemlja više od 1.400.000.000 koliko je planirano da se proda Telekom, tako da to je jedan ozbiljan problem, ali ne vidi se na terenu gde taj novac ide, jer zaista ide u neke sumnjive projekte i od toga nema konkretnih rezultata. Ako smo za 3 godine... Da li proveravate koliko novca odlazi na pomoć stanovništvu na Kosovu i Metohiji? Pa nemam konkretan podatak zaista da vam kažem, ali znatno manje novca nego što je to ranije bilo. Naravno, slažem se... Ali manje iz Srba na Kosovu. Slažem se sa tim da je trebalo uvesti određene mere kontrole tog novca, da se ne možemo ponašati kao da smo ne znam koliko bogata zemlja. Nažalost, sve je manje Srba.
na Kosovu i Metohiji, tako da i to je jedan od razloga što manje ide novca dole, ali jednostavno politika ove vlade je takva da nije prepoznala da na pravi način mogu da se reše neki problemi dole na Kosovu i Metohiji. To je vrlo teško pitanje i neće biti jednostavno da se reši, ali mislim da tim ljudima koji su ostali dole da žive treba pomoći na svaki mogući način, a mi imamo problem da naš ministar za Kosovo i Metohiju ima obstrukciju i problem da uđe na teritoriju na kojoj živi. Imajući u vidu činjenicu da vi konstantno ponavljate da Srbija ne treba u NATO, naravno. Da li je tu najosjetljivije pitanje posledice onoga što je NATO ostavio, a to su, sporadično vidimo tekstove, posledice povećanog broja kancera i bombi koje su ostale posle bombe? To je posledica, nažalost, zdravstveni problemi koji imaju građani Srbije, to je... Ali kako je moguće da niko nije ozbiljnu studiju, recimo, isfinansirao da vidimo da li možemo naučno dokazati, pa onda podneti, recimo, neke tužbe na međunarodnom nivou? Pa to bi trebalo da se bave relevantne ustanove u ovoj zemlji i sa tom problematikom. Naravno da mora se prikazati i domaćoj i svetskoj javnosti kakve su posledice tog stravičnog bombardovanja koje nas je zadesilo 1999. godine. Što se tiče odnosa Demokratske stranke Srbije prema NATO paktu, on je jasan, izražen i kroz politiku stranke, ali izražen i u rezoluciji Narodne skupštine Republike Srbije o vojnoj neutralnosti. Prema tome, ako smo nešto izglasali sa ogromnom većinom i svi su bili za to, ja ne vidim sad razloga da se tako nešto menja. Neke političke stranke su promenile, očigledno da neko vodi politiku u skladu sa geslom da politički preživi, a ne da govori ono što zaista misli, što je istina. Mi se po tome nikad nismo slagali sa njima i očigledno da u ovoj zemlji mnoge stvari se mogu promeniti, ali principi neki i načela DSS-a se ne menjaju. Zbog toga nas neki možda čudno posmatraju, neki nas osuđuju, neki kažu je vama su bitne neke stvari koje nikome nisu bitne. Mi se ponašamo isto od 1992. godine kada je stranka osnovana, znači zna se šta je nacionalna i državotvorna politika Demokratske stranke Srbije, sada smo uključili na zaista u jednom širokom pojasu probleme koji se tiču svakog građanina Srbije koji svakodnevno ustane pa prvo pogleda u svoj novčanik ili u svoj frižider, znači neka ekonomska pitanja koja smatramo izuzetno važnim, jednako važnim kao i ova druga pitanja vezana za funkcionisanje države, i to jeste jedan novi kvalitet DSS-a uz mnoge mlade ljude, nove kadrove i nove ideje koji će tek imati priliku da se dokazuju. Mi smo stariji već malo spremni da se pomerimo u stranu i da pustimo neke nove snage da se zaista bore i nastave ovaj put koji traje, kažem, još jednom od 92. godine. Ako nema dovoljno investitora i dalje imamo šumu propisa, zašto bi neko došao da investira zbog toga što je DSS na vlasti, a ne DS u Srbiji? Pa zavisi, imamo šumu propisa, ali giljotina propisa nije... Imali smo nikada DSS bio na vlasti. Imali smo, ali su strana ulaganja bila znatno veća i država je drugačije funkcionisala. To ćemo se složiti kada uporedimo ekonomske parametre vlade koje je vodio Vojko Koštunica od 2004. i one druge, znači od 2004. do 2008. i vlade Mirka Cvetkovića, uz uvažavanje ekonomskih problema, ekonomske krize i svega ostalog. To je neuporedivo vezano i za plate, i za penzije, i za životni standard, i za rast inflacije umeđu vremenu, i za zaduživanje, i zaista ogromni problemi u koje nas je ova vlada Mirka Cvetkovića uvukla. Dakle, propisi su... Dakle, nije obrazloženje za smanjen broj investicija? Jednim delom da, pa ja ne mogu da kažem, nema veze, nije uticala uopšte ekonomska kriza na to, ali 2008. godine kada smo bili svesni da će doći ekonomska kriza i kada smo ukazivali na to i, kažem još jednom, kroz zakone pokušali da sprečimo štetne efekte ekonomske krize, nismo naišli na razumevanje. Znači 21 zakonski predlog. Ali nisu uspeli da spreče. Pa nisu uspeli, ali će brže izaći iz te ekonomske krize. Ja mislim da nas čeka strahovito teška ova godina i da će, nažalost, nisam nikad bio pesimista, ali mislim da i naredna godina će biti jednako teška kao i ova i da će trebati dug period vremena da se oporavimo. Bojim se da će ta... Ili možda će više novca otići političkim partijama jer je sledeća izborna godina. Pa u to uopšte nema sumnje da će sve tranše kredita koje budu sada dolazile, ja se bojim, ići u trezor i da će čekati da krene izborna kampanja, i onda će se i taj novac, i ne daj Bože ako se proda Telekom, skrcati u predizborne kampanje, opet će se asfaltirati livade, delit će se aparati za merenje pritiska, bicikli, šećer, brašno, ulje, suvo meso. Pa da li ste nekad čuli da je Demokratska stranka Srbije bilo u jednoj lokalnoj kampanji, a da ne govorimo o republičkoj kampanji
delila pršut u ajvar građanima ili bilo šta, došla sa kesom ponudom da bi kupila taj glas od tih građana. To nikada niste videli ni na teritoriji Vojvodine, ni na teritoriji Srbije, ja vam to garantujem, zato što sam išao, znači bio sam bar u zadnjih 50 kampanja u proteklih desetak godina na lokalu i po tome jesmo prepoznatljivi. I mi ne možemo da prođemo sa kamionom i stovarimo čoveku ispred kapije džak đubrive da kažemo evo ti je poslao Vojislav Koštunica. Jednostavno mi nismo ti, ne bavimo se time, tom trgovinom i kupovinom glasova, zato što mi ne sumnjamo uopšte da će biti pokušaj prevare građana ponovo. Ali znači, Badnjaci pred crkvom da se dele, to je u redu. Pa zašto to ne bi bilo u redu? Jer mi kupujemo nekog time što smo dali nekome badnje drvo za Božić. Ja zaista ne vidim, to je neuporedivo. To je zaista neuporedivo. To vezivanje za odvojenu zvaničnu crkvu od države sa upravo verskim osjećanjima je u redu. Kako mislite odvojenu crkvu? Pa da li kod nas imamo takvo uređenje države da je crkva... A da je država odvojena od crkve? Pa, ali vi upravo vezujete osjećanja, individualna osjećanja svakog pojedinca time, ne mislite na to? Pa ne, mislim, ja to zaista ne bih posmatrao tako, jer meni niko ne može reći šta ću da radim i da li ću ići u crkvu ili neću ići u crkvu, to je moje unutrašnje osjećanje i pripadnost Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Šta ćete sa katoličkim biračima, na primjer? Pa da li? Kao recimo u Adi. Pa jel imaju oni problem neki zbog Demokratske stranke Srbije? Mogu da se osete u tom slučaju možda... skrajnutim. Kako skrajnutim? Mi ćemo da skrajnemo njihova verska uverenja. Posvećujete se pravoslavnim, ali ne i katoličkim, na primjer, biračima. Pa, dobro, da li mi treba sad, znači, da se ponašamo tako da smo mi, ne znam, ono, prema svima... Jednaki. Kada se kandidujete, tom... kažete da ćete jednako sve zastupati. Naravno da ćemo, pa mi na taj način ugrožavamo njihovu mogućnost ispoljavanja veroispovesti, običaja, kulture i jezika. Ne, daleko od toga. Negujemo našu tradiciju, svako je dobro došao, verujte da kod mene u Čačku, ja iz Čačka dolazim, znači ima članova Demokratske stranke Srbije, ne mogu da kažem svih nacionalnosti, Vojvodina je ipak jedno bogatstvo i širina i lepota tih različitosti, ali verujte da nikada taj problem nismo postavljali, niti će ga ikada biti u DSS-u. Nikoga ni na koji način nećemo ugrožavati, ali ćemo zaista uvek se truditi da istaknemo sve prednosti, sve kulturološke sličnosti sa svim drugim nacijama koje žive u ovoj zemlji, jer smatram da je Srbija mala zemlja, ali da je upravo bogata zbog svega toga što ima, da ta saradnja mora da bude mnogo kvalitetnija nego što je bila do sada, a mi na nju nismo uticali ni na koji način. Neka se ne ljute građani Ade ako misle da je to bio akt uperen protiv bilo koga ko je ne srpske nacionalnosti, to je akt uperen samo protiv zločinca kome nećemo dozvoliti da, odnosno reagovali smo i nećemo se složiti s njim da je bilo potrebno njemu podizati spomenik tamo. Dakle, za one koji su sada uključili u program Veka radija, Miroslav Petković, potpredsjednik Demokratske stranke Srbije u našem studiju, rekli ste da ste poslanik iz Čačka, da li to znači da svakodnevno putujete iz Čačka na zasedanje Skupštine ili ste tokom nedelje u Beogradu, kako je organizovan vaš život? Pa, vrlo teško, zadnjih 7 godina, pošto mi je ovo već treći mandat i zaista se trudim da svakodnevno budem u svom gradu, ali... nije to baš uvek moguće, često se to svodi na dva odlaska u toku nedelje kući, nekad kada su tolike obaveze, ukoliko duže radi skupština i u noćnim satima, ostane se i preko cele nedelje, ali ne želim se, to je moj izbor i zbog toga trpi moja porodica, ali sve ima svoju cenu, ja sam se opredelio da dok sam relativno mlad imam snagu i energiju i želju i volju da radim za dobrobit svoje države i svojih sugrađana, mislim da ih tamo na prilično dostojanstven način predstavljam, ali ako me pitate da li imam kontakt sa svojim biračkim telom i sa ljudima koji su me praktično i birali u Skupštinu, naravno da, ja živim jednim normalnim životom svakodnevnim, znači gde srećem svoje komšije, svoje prijatelje i na gradskoj pijaci i u parku i u školi. U Čačku, pa recimo zadnjih 15 dana nismo se videli u Čačku, ali se vidimo redovno u Skupštini, ali video sam recimo Velimira Stanovića, gradonačelnika Čačka u ponedeljak, kada smo otvorili dva nova vrtića za 450 dece u Čačku. Znači, jedna komunikacija svakodnevna, ako ne vizualno, onda bar telefonskim putem postoji i svako od građana može da se obrati svom narodnom poslaniku iz Demokratske stranke Srbije, bilo preko našeg gradskog odbora, bilo direktnim telefonom, ne postoji čovjek kome se neću javiti na telefon i pokušati da rešim određene probleme. Vi ste diplomirani pravnik. Da li imate vremena za čitanje?
mislim na knjige, ne na štampu. Štampa, internet, kako se probudimo. To je jednostavno uslov da bi taj dan mogli da funkcionišem. Ali imajući vidu da baš imate dosta akademika koje okupljate u stranci i mnogi ali, od njih objavljuju, da li stižete nešto od njihovih dela? Pa stižem nešto da pročitam, verujte mi, ne znam, zadnji, opet ćete sad reći i ovi iz DSS-a čitali su Kusturicu, ali eto, to je zadnje što sam pročitao, a dobio sam pre nekoliko dana interesantnu neku literaturu. Jeste teško, ali velike su obaveze u parlamentu i to ljudi moraju da shvate, znate, kad pogleda običan građan, kad gleda i vidi onu praznu ili polupraznu salu, on kaže, evo, ovi ljudi ništa ne radi, zaista ne znam što ih plaćamo i zašto sede tamo. Evo, ja ću vam reći samo da sutra počinje sednica sa zakonom o advokaturi, izvršenju krivičnih sankcija, o javnom beležništvu, znači četiri ozbiljna zakona koja će biti objedinjena u jednu tačku i za koju ću ja imati recimo 20 minuta da o sva ta četiri zakona govorim, da na sva ta četiri zakona napišemo danas amandmane ukoliko ima, a ima mesta da se oni nekako poprave. Prošle nedelje, pretprošle nedelje smo imali rekonstrukciju vlade, prošle nedelje smo imali evo neke poreske zakone, zakon o sportu i ako se čovjek ozbiljno bavi tim poslom, onda to zaista odvlači mnogo vremena, tako da u nekim večernjim satima kada ostanem u Beogradu, onda to mogu da iskoristim, recimo da pročitam neku knjigu, da pogledam neki film i ono što je, ajde bit ću iskren, neki moj subjektivni osjećaj, da kad čovjek se na takav način bavi politikom i svojim radom, on malo gubi kontakt sa svojim najbližima, sa prijateljima i sa kumovima, jer ja posle pola sata dešava mi se nekada, nemam temu, nisam gledao utakmicu, nisam gledao taj film, ne znam u čemu se dešava, ja bih želeo da im pričam kako su ovoj zemlji potrebne promjene i šta DSS po tome nudi. Tako da, eto, to je neki hendikep, da kažem, bavljenja ovog posla. Nikola, mi recimo sugerisa naslov Svetislava Basare, početak bune protiv Dahije. Ne. Dakle, ne znate što, sad ne, baš pitam za ovaj konkretan naslov konkretnog pisca. Ne, ali ako mislite da je Svetislav Basara potpisao peticiju, nije. Ne, nego hoću da vam kažem da je Vojislav Koštunica jedan od likova u delu. Ne, nisam. Pa sam htjela da čujem reakciju, nisam, ali zaista, eto, preporuke, nisam, pa evo, hvala vam na preporuci, ovaj, potrudit ću se da ovaj, pročitam to. Hvala najlepše na gostovanju i dođite na ponovo, pošto je ovo prvi put da ste gostovali na VK. Hvala vama na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo, ali mi nije prvi put da sam u Kikindi, uvek volim da dođem u vaš grad. Hvala još jedanput, a vi poštovani slušalci, ostanite i dalje uz program VK Radija.